Pevačica Sandra Afrika važi za jednu od najtraženijih pevačica na estradi, te će tako novogodišnju noć dočekati pred hrvatskom publikom, a ekskluzivno pred objektivom naše kamere otkriva koga će prvo poljubiti. Da, naravno, samo što kod mene je radno i radno i radno, neće biti sa porodicom ni ove godine kao ni svake, tako da eto, to je onako malo, ali dobro. Pa ništa, radno. Svake godine poljubim prvo klavijaturistu, zajedno smo na bini, tako da uvek se izljubimo lepo, sad nam je tu i gitarista, tako da mi ćemo lepo svi da se izljubimo, da čestitamo jednim drugima novu godinu i da nastavimo dalje sa radom. S obzirom na to da smo se potrudili da otkrijemo šta će lepa Šapčanka poželeti tačno u ponoć, ponudili smo se da joj ispunimo neostvarenu želju. A 31. tačno u ponoć, da vam kažem. Pa da li će mi se ispuniti ako vam kažem? Stvarno. Ne može meni to želju niko da ispuni. Pa ništa, da budem živa i zdrava, pa ostalo će, radno će biti svakako, tako da, eto, to je to. Iako je uvek oskudno obučena kada su scenski nastupi u pitanju, zanimalo nas je da li je outfit spreman za najluđu noć, kao i da li veruje u legendu da u novoj godini treba ući u crvenom vešu. Nije. Ne, kod mene to nikad nije spremno. Ja sam neko ko onako je spontan skroz, tako da što uhvatim tog dana, to će biti. Pa i ne baš. I kad god sam obukla, bez veze mi je bilo. Tako da ću obući crno. Crno i bit će 100% dobro. Samo obrnuto, ljudi, samo obrnuto od onoga što treba. Kada su novogodišnji pokloni u pitanju, Sandra nije navikla na iznenađenja, ali je zato ona uvek tu da nekome izmami osmijeh na licu. Njen najveći novogodišnji poklon bio je uspeh pesme koju je nedavno izdala, Devojački san. Poklon, pa poklon kao poklon i ne, baš više ja poklanjam nego što ja dobijam poklone, tako da ali volim da poklanjam. Tako da, pa ne znam, da mi ova pesma onako prođe kako treba, pošto je to nešto najsvežije što sam uradila, da to bude onako u najboljem redu, sve kako treba, pa to je to, i da budem živa i zdrava naravno, što i vama želim, to je najvažnije. Ti se ne uklapaš u devojački san.